šta ima kod tebe? Ništa, umorno, kod tebe? Ma evo, malo prije sam se s treninga vratio, užas bilo. Nego, kako si ovako? Ma dobro, malo sam nervozna zbog kontrolnog, jesi učio? Da, spremao sam čitav noć, nadam da će dobro proći. Evo, zvonio, ćemo li ući? Može. Hajde. Znači, Ivan, ništa mi ne govoriš. Čisto luzer. E, Buraz, da da te pitam, šta je bilo s tobom i Sarom? A znaš da je volim. Ali isto tako, znaš šta moja porodica misli o tome, što nije kao ja, Ivan. Ipak je iz religiozne porodice. A to je jedini problem. I smiješano je brat. Ali, znaš moje roditelje, primu se bez razloga, imaju predrasude prema ljudima koji nisu kao mi. To je jedini problem. Kako su slatki kad se tako iskradaju, izlaze. Jesu, ali ja nisam za to da ne govori roditeljima. Oni su strogi jer se brinu za njih. S kim se druži, okruženje kakvom su. Ajde, ne lupaj, filozofe. Mislim, u pravu si, ali kvariš trenutak. Preslatki su. Vidi, moramo o nečemu pričati. O čemu? O nama. Mislim, stvarno mi se sviđaš, ali moji roditelji biraju moje društvo. I pravi predrasude, samo zato što nisi kao ja i moja porodica. Ali ja te baš zato volim. Nemoj da si tužno, ja ću popričati sa njima i vjerujem da ćemo naći neke rješenje. Nadam se. Nisam dobro. Sviđaš mi se, ali imam isti problem kao ti. Kako da ti kažem to?
ajde više, reci mu, zaslužuje da zna. Jesi ti sad okej? Da, jesam. Pričao sam juče... Pričao sam s svojim roditeljima i... Mislim da morate nešto reći. Nastavi. Mislim da su oni nešto shvatili i... Mislim da žele da te bolje upoznaju. Ja sam pričao sa svojim roditeljima o tome i koliko god oni brinuli, ne trebaju stvarati predrasude na osnovu toga. Ljepota je u malim stvarima i ne treba suditi knjizi po koricama. Da. Ako nekoga trebamo suditi, to neka bude po unutrašnjim osobinama. Znači, ostaje nam samo jedno. A to je? Da se volimo. Ajmo u školu, čas počinje.